Jer gle po čemu se vidi da je ovo druga priča, naravno, jer svude je zamućena voda osim tu, znači tu je inače voda. Samo što bi se, šta je dobro o tome, uspio bi se... Svako jutro... Nema sam raditi, da ne radim. 6:30 do 7. Aha. Nekad niko voda, na placu kombi, sad u vodi. Svi u vodi, golubovi u vodi, sve u vodi, mašine, sve. A golubove imate, kažu neki su vodi, se podobili. A neki, da. Nažalost. Koliko ove prilike? A oko, ne znam, 30-40. Ima toliko? O, Bože. To sam uspio spasiti. Morali plivati do njih. Dan! Od susjede smo pričali već, da. A koje pse imate? Nemačke rečare. Pušteni? Da. I su plivali u toj vodi? Jesu bili na tavanu. Jedan je ronio, jedan je plivo. Dođi.